prijatelje me pita zašto nosim ovaj čelibar na vratu. Pa taj čelibar sam dobio za uspomenu od jedne dame u Nemačkoj. I ja ga nosim, eto tako. Pa nema neko posebno značenje, što se kaže, nije Amelija, već eto nosim ga. Često je i tu je. Jednostavno mi prija, dobar je. A svima nama je i poznato da je čelibar i zdravo da se nosi. Kao i drugo kamenje. Dakle, nisam protivnik kamenja. Privesaka, ogrlica, lančića. Nosite što želite. No, ovaj čelibar sam dobio i nosit ću ga trajno. Čuvat ću ga, nosit ću ga. Hoću da kažem da mi donosi inače sreću, iako nisam suveren, i da mi je zaista lepo i dobro kad ga nosim. Skida teret. Nisam opterećen. Vodi me uspehe i taličan mi je. Ja mislim da će mi ovaj čelibar donesti novu ljubav, novu damu. Pošto moram da priznam da sam se zaljubio. U jednu plavušu divnu, koja je pevačica. Jako je lepa i dobra dama. I ja mislim da će se na žilje ostvariti. Pa moje stare čak i navodi kamer. Nikad se ne zna. A onda možda dođe i beba. To je moja želja inače. Beba, beba, stavno pićemo bebi. Još stvarno dođe beba i ja sam bonus ispunio.